맞아. Sada ću vam pokažem kako ću da zaronim.
eto, Miranimo i mi se svi kupamo zajedno. Mene zove Ciganka Teodora Petrovski. Evo, čujete? Ođi drugarice! Ajde, jedan iskren za Grej. Pojumite se, pojumite se u kameri. Sad ja! Ja mislim da ovo sad opet snima kao. Uključila se kamera samo od sebe. Arga, Arga! Prestao mi. Kako me videla? Kako te videla? I čao svima, dođi Teodora kod mene, Mateja dođi kod mene. Ćao svima! Čakaj. Ćao, čao svima. Ćao svima! Dobrodošli u naš novi video! Vlog! Ovako smo se mi danas obukle. Iva, dakle, nosi ovaj gornji deo odakle Ivo. Iz Victoria's Secret. Suknicu i super dry. Armani, super dry papuče, da. Gaće odakle? Gaće su mi također Victoria's Secret. Dakle, nosim Calvin Klein kupeći gore i dole. Koliko si naplatila? 150 evra. Aha, da. Da. Ray-Ban naučar i ti naravno. Naravno, naravno. Ovaj, Nike papučice i to je to. Mi smo spremne za plažu. Furlo novčanik. Naravno, ovaj, mi sad idemo da trošimo neke pare. Idemo prvo... Idemo da kupimo neko ulje za kožu. Da, ovaj, malo. Ja 100 evra, ona 100 evra, zato što je to najbolje ulje ovdje. Da, i to svima preporučujem. Dakle, taj proizvod bih stvarno svima preporučila. Dobro je prva ruka. Alo šljaka, matori, najjači vrat. Opa! Pita pirađiš! Kako je šljaka utra, matori? Nađa mak. Evo nas na Anti Samos plaži, dan je 6. septembar. Ivo, Ivo se preparira marinada buras, marinada. Evo nas na stoli. Ove lignje, znači one po 5 radimo limonadu. Ne, pokazi ko što je. Jedem oktopoda. Jedem lignje. Ne, pokazi ko što je. Te zanima. La Miami, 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 la Mi
Ne možeš da saviješ nogu do usta. Nađa, ladno ne možeš. Kao ko ono gumeno čarape. Ajde, ajde, ajde. Vidiš što radi budala. Znači ljudi, dolazi ljudi. I ćao svima. Mi sad trebamo da krenemo u naš autobus koji kreće u 3, pa se idemo lagano kroz more, kruziramo našim kruzerom. I to je to, javljamo se na brodu. Sada smo upravo završili lososa i... pokažem kako. Da, izvinite zbog kvaliteta zvuka, ja ću ono podesiti po dešavanju, zato što imam jako skupu opremu. Ali sve u svemu, vetar kosi, moj plavilo i samo te. Ode ide kuću. Da, ono, gde ću ući. Izlazimo iz busa, stigli smo ljeno, samo da se nađa maši. Jaj, podi sam ja jednom bio. To je to, kraj ovog putovanja, bilo je okej, zadovoljna sam, tako da, eto.